Oh my god! Lan tüm sıburuk! Burası o bekaru! Zadnji dan i eto, danas trebamo se naskijemo za tri života. O, čekaj, izlako smo u raju. Vratili smo se, više nismo u raju, sad smo u paklu. Pošto nas ljudi odvaljuju noge, što ko se bole noge, vrate. Aaaa, Jeca ima rane, ja imam rane. Tu je ostatak ekipe, međutim ja i Jeca smo nešto zaglavili. Jer se ja bojao, za kola sam išao tako na gorivo, bojao sam se da neće imat gorivo kad budemo krenuli. Evo, cijela ekipa Vesić. Ne može da se strpi da skija. Bubici, kako je vama na skijenju? Imam upalu, ali ono, borim se. Meni je ekstra jasno, ninja danas. Oh my god, znači ja ne mogu da dođu sebi još uvijek. Ali evo idemo, treći spust, polako, korak po korak. Jesi možeš spavati na ovome? Nisam ti ja jastuk. Možeš spavati na žičari, ali ne možeš na meni, brate. Imate što jako brzo bitno da kažete, imate jako malo vremena, imam malo baterije. Jako brzo nešto bitno da kažem. Ma nemam džep. Beski, si spreman? Da, ja sam. Ne čuješ? Da. A jedva. Ajmo onda. Čući se u brzini, valja. Neee! Ništa bolje od spuštanja na karmanu dok slušaš Cecu iz 2000-te. To bukvalno svi kažu. Znamo se da će biti refren na dropu. Drugaricu, te su laživice, kako si mogla da budeš s njim, kad si znala što si mu dala, da nas rastavi. Drugarice, kako si mogla da budeš, da nas rastavi. Drugarice, su laživice. Ok, muzika. Ok, Ceca nas previše radi, nije dobro ovo. But did you die? But did you die? Ceca je previše za nas. Slika, može i refren. Gleda budeš s njim, kad si znala što si mu dala. Da nas prevari. Gledajte ljudi, pogled Ceca 2000-ta. Mislim se, ova Ceca nikad nije spustila. Ljudi, ne mogu što snijem dok skijam poginuću, znači ovo nije zdravo. Ništa posebno, sam imam jednu brutalnu avanturicu sa this guy. Sam više ćemo pasti? Ne. Ne. Naravno da ćemo pasti, to je cijela fora kontakta. Gledaj, ovo spust ovaj. Znaš što ja poći? Ajoj. Ja ću ispast, brat. Na Jeca, gledaj Jeca. Nama neki veći frolo, nisam prešao i 10 metara. Slogas. Oh my god, gledaj ovo. Razum put. Ja vidio ovo. Gledaj ovo usprdo. Ja mi se smije pretetiti to ovo. Možda ti ja nisam. Samo jedan pogrešan korak. Ideš po mjede. Male falo bude pogrešan korak. Ajoj, brate, ovo ime je napet iskreno. Ne! Moram vlogovat gorca. Nisam što skijem, došto se vlogujem. Kako lijepo ova provalja desno. Ajde skrenem. Njemo! Dobro? Dobro? Glejec. Jeste živi? Da, kako je dobro! Woo! Ah! Hey! Hey!
nema jetra. Oh my god, ja se malo brinjam. Gde ste vi ljudi? Šta bi? Pepe, skupena sam zakočila! Dobro, jeca malo kaže zakočila negde. Baš me zanima šta je bilo, pošto ih nije bilo 2 minuta. Ja skino naočare, grana mi šibnula u glavu i on zvore nijem naočare. Jesam crven? Malo. Nema jece još uvek. Nema jece. Idu po jedu. Ajoj, brate, uopće mi kijem. A šta je bilo, gde su oni? Ovako su kupili sneg, ne znaju rikad. Kupali su dublji sneg, ovako recimo negde su se zaglavili. Ali nije to ništa strašno, zašto prošle godine mi kad smo išli nismo snimali, ja sam se tako bio zaglavio i ono, izađeš za minut samo ovaj. Treba ovaj instruktor da ih izvuče. Tako da sve okej, nema potrebe za paniku. Ti ste vi? Jeto! Ko ide u sredinu? Zabao mi telefon, brate mili. Sad si jeca ne javlja. Au, ne sviđa mi se ovo. Jeca je okej, ovo je samo gluma. Oh my god, jela ne javlja mi se. Ti znaš da ovo je šum, ima vukova. I medjeda. I mečki. Suvalje. Nemoj kod me jede. Zapali sam do ovog snega. Ja sam jedno zapao namjerno, ja volim da eksperimentiš. Vidim se. Ćao. Pokažem jedan trik. Nije. Evo ih. Ništa kaže, jed sam skrenula sa staze, sam malo veći vozi. Ja viskano, volao sam vi zadnji. Ajde zaobiđi nas vesću. Bolje se osjećamo. Sad kad smo zadnji, nikoga ne kočimo i niko ne čeka na nas. Možemo radimo što ćemo. O, ne. Oh my god! Lanit će mi se burek! Brzo u pekaru! Ljudi, sad kota malo vozi. Eko mali čovek, vrate. Znaš kako im se osjećao? Kako se osjećaš? Pa nakad kotiš u gebeku prasa od 100 kila. Ne razumijem gde si kako. Ti se osjećaš kao pras ili kao gebek? Kot skrenula se staze. Ti, tvoje prasi gebek. Kot, vraća se na stazu. Motaj desno, ajde. Aj ti. Aj ja, aj dobro. Oni su već stigli, a ja sam... Jej! Jej, ostavio me Dario u dubakom snijegu! Ne! Snimio sam ovo! Ne, to sam ovako. Evo dolazi po nas neko. Pasika nam zokrača. Ja smo smotani. Kako sam vozio? Svi da što nas desilo? Izašao sam iz dubokog snega, zakočio sam naglo i pao sam preko. Daću... Jedno lepo ubrzanje. Jedno lepo ubrzanje. Znači, obrve mi se pomeraju, ulazim u oče, ne trepavica. Zapadamo, zapadamo, ne! Ne, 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 desno su lijevo! Serio! Vraćamo se. Vratili smo se, dobre. Znači, majke, nije mi bilo sve jedno, ni malo. We're gonna die, bro! Sad smo stigli
Jeca i Vesća, što oni jako sporo voze, mi smo stali sada. Ove stali smo. I sad je test koliko će nam trebati sekundi da ih stignemo. Ti kažeš kada krenem. Kreni. Odmah? Da, da. Ne vide se, može. Osnaračuna. Evo odlaze, čao. Papa Veske, papa Jeco. Tabi papa. Sveđaš ti Teletabisa? Znači, od Teletabisa najviše nisam volao ono sunce. Nikad mi nije bilo jasno i danas beba mi nije jasno. Sunce. Zašto su beba sunce? Pa bebe su sunce. Pa jesu, ali zašto je beba sunce? Ja, ti što radim. Koliko će treba da stignemo? A ne, brate, baš mi brzo stigli. Kao što rekao, beba. E, a ko ti je najviše cool u Teletabisima? Po. Sivač. Smederevac sivač. Moram da priznam, kad idem uzbrdo, tu nismo nikad brži. Nešto nas koči, ne znam šta. Da, debela jasno. E, vjerojatno su stavili neku blokadu na brzinu, a samo uzbrdo. A nizbrdo smo najbrži. Ne znam, neka čudne ove skije, jako čudne. Idemo jedan izlazak u civilizaciju. Wow. Ovo je bilo predobro, vrijedi svaki dinar. Jeste da je skupa, ali vrijedi svaki dinar. Jeste. Vraćamo se u civilizaciju, u centar Kopaonika. Da, gas, a? Ja, ne. Već. Pa ti mi dalj. No. Iskreno. Ja sam malo iznenađen što se ništa nama nije desilo. Ne mogu da vjerujem da je Jeca zapala u probleme da mi nismo. Posljednji gaz, Goco. Da. Evo, mogli smo što i krug. Kako li ćeš platiti? Imam 10. Prvi polazak u pola 11 i zadnji uveću 9 sati. Dobar posao. Dosadi? Aj, oj, vrate, ne mogu da zavisim. Kažeš čovjek, dosadi mu posao. Veski, kako je bilo? Vrate, kad ćemo ponovo? Je vrijedilo tako? Vrijedilo, da. Jeca? Wow. Wow. Zisni reakciju nasuša. Ljudi, Jeca malo vozila veselije. Sad gledamo klip. Biće to na glavnom kanalu. Oooo, znači sneg poletao, vrati. Mislim da baš pada, ja, okej. Čuti, nemo nikom reći, Jako ne, jako stigamo, ništa čuti, niko ništa nije video. A ovdje se vidjeli. Mi se ne vidi na kameri. Ukon se spustio neki oblak, pada najsitnija kiša koju se vidi u životu. Kao da padaju neke mikrokapice. Ovo je bukvalno lebde. Uglavnom evo, vratio sam ski paseve. Hvala skijalište Srbije što ima tako dobro skijalište. Hvala Kopaoniku što je toliko cool. Ali vratimo se mi malo na sever. Spremni ljudi. A snimaš? Oh, hej! Ćao YouTube!